malo sport u okviru jutarnjeg programa, neko jutarnje razgibavanje sa predsednikom odbojkaškog kluba Pande, Oliverom Tončićem, i prvo sam trebala damu, ali nekako šlag na tortu, jedna od odbojkašica, Nevena Poznjakov. Kapitan, naravno. Dobro jutro, dobar dan, kako ste? Odlično. Što se vidi po vama? Naravno. Vi ne prestajete sa radom, imate neku pauzu tokom leta, ali prosto krenula vam je sezona prošlog vikenda, to je sad ovog vikenda, je li tako? Da. Meni to zove nešto daleko. Kako su protekle pripreme, šta ste to radili u okviru priprema, da li je i ove godine bilo individualnih treninga, zajedničkih, da ne pričam ja mnogo o tome. Prvo trenera, pa onda ćemo i sa tobom. Nismo imali, baš smo ove leto, nam je bilo baš i zbog ove Balkanijade i zbog svega, nam je bilo baš onako radno i turbulentno, ali smo sve te stvari onako sredili i fokusirali se na ono što nas očekuje, a to je sezona koja će biti vrlo, vrlo, vrlo teška, ali nadam se veoma uspešna i uspešnija nego prošle godine. Što teška? Pa, onako, već su malo se reorganizacije, opet bila liga u Odbojkaškom savezu, i onda smo sad opet zvanično treći rang takmičenja, pošto ta prva B liga se ugasila i sad postoji kao ranije ono što je bilo super liga, prva liga i druge lige. Tako da su dosta ekipa je ispalo iz te prve B lige, došlo u našoj ligi, a ujedno su se malo i ekipe pojačale, i tako da će da bude veoma interesantna i zanimljiva sezona. Dobro, mi izvinite što te prekidam, u ovoj ligi imamo dva gradska kluba sada, tako? Jeste, i da, i ovaj drugi gradski klub, da, drugi klub, iako, ajde, ono smo težili non stop da imamo tu prvoligašku ekipu koja nam je, ono, bitna za uopšte i za odbojku i za grad, ali generalno opet nismo našli neko razumevanje svih ovih godina i sad smo opet došli u situaciji da se opet budemo drugoligaši, tako da nas i tu očekuju, hajde da kažem, neke malo, da, hajde, u neku ruku, ali mi smo fokusirani na naše selekcije, imamo dosta puno posla, krenula i škola i septembar i sve ostale i sve selekcije i školice, i tako da imamo puno, puno posla. Što tiče prvog tima, krenuli smo veoma rano, znači od augusta sa pripremama, ovako polako se priključuju onako sve igračice, kostur ekipe je bio i na tim bazičnim pripremama, koje su naravno bile u Vranju svih ovih godina, nemamo uslova da odemo na neke bazične pripreme negde na stranu, što bi nam dosta značilo, ali u svakom slučaju koristimo i ove uslove koje imamo u Vranju da odradimo te pripreme. Za sad to teče onako sasvim solidno, ušli smo već u salu, mislim u salu smo ušli već posle nedelju dana bazičnih priprema, ali smo sad, krećemo sa tim nekim, ajde da kažem, specifičnim pripremama, jer sezona, ajde da kažem, nije još blizu, ali za jedno mesec dana otprilike bi trebala da krene. Kreću te prijateljske utakmice, kup utakmice, već smo imali otvaranje sezone u Batočini, u toj kup utakmici prvog kola, tu smo igrali, poraženi smo 3-1 od ekipe Batočine, ali bilo je interesantna i zanimljiva utakmica, čak smo i možda i bolji rival bili, ali na kraju je neko iskustvo kod njih presudilo, ali to je tek uvod u ono što nas očekuje dalje. Iskustvo, to znači da su starije? Pa bile su neke devojčice, da, malo neke iskusnije, neke koje su došle tamo iz Kragujevca u Batočini, pa je to možda malo bio razlog, ali to je ono pojačanje klubova o kome si na početku. Dobro, i mi smo u sred priprema, tako da je ta utakmica bila kao na neki način prijateljska za nas, da se pripremna utakmica za sezonu, ali obzirom da smo u sred priprema, teške noge, teške ruke, tako da, ali dobro. Spremamo se za sezonu pa ćemo vidjeti kako će. Dobro, kao kapitan, šta je ono što si ti možda videla što fali ekipi? Šta, niste uigrali još uvek, teške noge, šta to znači? Trenutno nismo kompletne. Nije nam kompletna ekipa, tako je. Igrali smo u mlađem sastavu nego inače, da se izrazim tako, ali dobro, ima vremena, do sezone ćemo da se spremimo i nadam se da budemo kompletne. Mlađi sastav, kao kapitan ekipe ti imaš zaista veću odgovornost nego svi ostali. Kako, ajde, ne kažem, da ne budem gruba, ukrotiti sve ove devojke? Pa teško je, pogotovo što su žene u pitanju različiti karakteri, ali dobro, snalazimo se, tu smo negde, igramo, ja sam već drugu sezonu s njima, tako da smo se negde i našli kako šta na terenu i van terena, tako da ja mislim da bi do sezone trebalo sve da bude kako treba. Pa, u principu, što se tiče samog tima,
nije loše da ima i starijih i mlađih, nekako mlađi možda nekad... Mladost i iskustva. Ali jeste, stvarno, prosto vi ih usmeravate, one možda imaju neku energiju, vi imate neke druge obaveze pored toga što ste u klubu, prosto... Koliko dugo se baviš ti odbojkom? Ja, preko 15 godina. Preko 15 godina i nikad se nisi pokolebala? Ne, bilo je jedno vrijeme kad nisam trenirala zbog fakulteta i obaveza, ali sam se vratila. I to u ovaj naš grad. U pravi klub. To je, da. Ja sam rekla na početku, bez favorizovanja. Šteta je što za te starije, da kažem, igračice, što vrlo rano prestaju da se bave odbojkom. Ono što je najbitnije je da ostanu u sportu, jer oni pune zrelost doživljaju tek posle 20. A u neku ruku, razumiješ, kad trebaju baš da igraju, razumiješ, i da daju maksimum, ostavljaju. Mislim, mi smo podneblje gde nam devojčica odlazi iz razloga zbog fakulteta i se ostalo, neke se i ne vraćaju, neke se i vrate, ali u svakom slučaju šteta je što u tim najboljim godinama ne mogu da igraju odbojku. Dobro, što se tiče prvog tima, vi svake godine imate te mlađe kategorije koje ubacujete, je li tako? Jeste, i ove godine smo baš podmladili ekipu, ovo što kaže i Nevena, je to da nam je već 2007. sad i 2006. je već na polusezonu prešlo, a 2007. nam je ove godine... Koliko je to godina? 15-16 godina? Baš onako, 15 godina, tako da nam je dosta mlada ekipa, još neiskusna i puno, a liga je, ajde da kažem, malo jača u odnosu na prošlu godinu, tako da bez eventualno još nekih pojačanja, razumeš, koje moramo da imamo, da bi bili konkurentni za najviši plasman, to nam je uvek u neku ruku i cilj. A naravno. A o pojačanju u kom smislu? Pojačanju u smislu igračkom. Da, ali koga dovesti? Pa onako, mi nećemo da dovodimo nešto onako, mi hoćemo nešto da uradimo malo. U krugu dvojke. U krugu dvojke, da. Pa teško, u našem okruženju vrlo malo ima klubova koji su na nekom našem nivou, mislim, ono, nivou gde mi imamo to i već i u našem klubu, gde imamo neke ozbiljnije pojačanje. Leskovac, koji nam je najbliže, on je ove godine ušao u tu prvu ligu, tako da i oni manjkaju, i njima i manjkaju igrači ti, ajde da kažem, tog kalibra, tako da je vrlo, vrlo teško da u našem okruženju nađu ono što bi trebalo da se dovede, to je već opet, ajde da kažem, da, investicija, investicija velika, tu mi ne bi dovodili igračice koje ne bi ovde živale, mora da budu sa nama, da žive, da rade i onda... A tu su opet izdaci i stani, ne znam. Sve uče jedno za drugo. Jeste, iz ovog budžeta koji imamo, mislim, hvala, ono, budžet nam je iz godinu u godinu malo sve veći i veći, ali i rezultati to pokazuju i tu grad ima razumevanje što se tiče tih stvari u poslednje vreme, tako da, ali opet nam je nedovoljan budžet za ono što za taj prvi tim, odnosno za tu seniorsku ekipu koja bi eventualno bila još ozbiljnije, još jača. Trudimo se da iz naših pogona izbacimo još neke igračice koje bi mogle da igraju, a ujedno će i kroz ove mlađe kategorije, ali imamo dosta takmičarskih ekipa što tiče i druge ligi, i međuokružne ligi. Pa i tu vidite, da. I juniorskog, kadetskog, pionirskog, predpionirskog. Znači ove godine baš imaćemo otprilike 6 takmičarskih ekipa i plus imamo neke ekipe koje su prateće ekipe koje njih moramo da pustimo u taj takmičarski pogon, tako da to sve treba da se isprati, isfinansira, da se sredi, tako da imamo dosta posla. Dobro, ja moram da se vratim malo nazad, ovo balkansko prvenstvo koje je zaista bilo, ja mogu kažem slobodno i za naš grad i za sve ljubitelje odbojke, prvenstveno i za vas koji ste tu na prvoj borbenoj liniji, nešto naj. Sve je prošlo kako treba, mi smo to propratili u neku ruku, i ste vi zadovoljni kao organizatori? Jesmo, mi smo čak u neku ruku i prezadovoljni, jer jednostavno i cela naša, ajde da kažem, i naše okruženje nije verovalo da to može na tom nivou da bude. Imali smo dosta ljudi u organizaciji, puno saradnika, svi su dali svoj maksimum i na kraju je to bilo stvarno onako za nas veoma veliki uspeh. Imali smo i bili su nam, ajde da kažem, i Šlag, bio nam i predsednik Odbojkaškog saveza Srbije, generalni sekretar, tu je bio predsednik Košarkaškog saveza Srbije, znači bilo je baš onako dosta ljudi, predsednik Teniskog saveza Srbije, tako da je bilo baš dosta i prijatelja i ljudi i sveta sporta i ovako uopšte. I dosta je publike bilo. I da, mi smo oborili čak i rekord na Balkanijadi u Srbiji. Nekog posjećenosti 2300, ja mislim da je bilo na finalnom meču. Tako da je do sad, u one Balkanijade koje su se održavali do sad u Srbiji,
ovo je rekord po broju gledalca na Balkanijadi. Da, što kažu, eto, i to je još jedan dokaz da Vranje zaista sportski grad, da Vranjanci vole sport. A ljudi su željni sporta, mislim, obzirom da smo prvi put organizovali neko takmičenje na ovom nivou, bilo je straha kako će sve to da bude, ali na kraju je sve ispalo dobro, dosta ljudi je došlo, pita, čak je dosta dece nakon toga krenulo da trenira odbojku i da se javljaju da hoće, da, tako da je sve kako treba. A koja je uloga vas odbojkašica bila? Ja sam konkretno bila u organizaciji, ali tu su bili deca i mlađe, iz mlađih kategorija koje su skupljale lopte sa strane, bili na tribinama, gledali utakmice, tako da što se nas tiče, mi smo prezadovoljni. A i ovo upoznavanje sa strane ovih devojaka koje su došle, je li ostavi neka prijateljstva možda za dalji period? Obzirom da je reprezentacija u pitanju, nismo nešto ni imali vremena da se družimo s njima, zato što su se oni pripremali za utakmice, ali naravno poznanstva su tu i oni ostaje za ceo život. Dobro, eto, ti si jedna iskusna odbojkašica, neki viši cilj možda? Viši cilj? Ulazak u prvu ligu. Dobro, to ste zacrtali za ovu godinu. Prvu ste izgubili, dobro, videli ste šta vam tu fali i šta je znam. Sledeća? Već ćemo za vikend, već pripremamo te protivnike, prijateljske, te utakmice koje nam znači i koje će nam značiti do početka prvenstva, tako da ćemo, već sad smo imali, bili su na Makedonci, odnosno Master Volley iz Skopja nam je bio kao gost sad za vikend, odigrali smo par utakmica sa ovim devojčicama 2007. i 2008. i 2009. Tu nas očekuje isto turnir u Skopju, tamo prvog, kod njih, a i do tad nas očekuju, već kreću te prijateljske utakmice prvog tima, možda čak za vikend već sa ekipom Leskovca, ali to ćemo tek da vidimo u toku ove nedelje. Dobro, vi četiri takmičarske imate ili više? Predpionirska, pionirka, kako to već ide? Predpionirke su nam u takmičenju ove godine pionirke, kadetkinje, juniorke i plus seniorke. E da, petet, znam da nešto fali. Da. Dobro, o vama pričamo stalo. Mi da falimo. Dobro, o vama pričamo stalo, da je ove male malo. Šalim se malo. Tako da imamo baš dosta, onako imamo i ovako organizacijski uprav i nemam pojma i u svim tim segmentima imamo dosta posla. Dobro, dobro stvar je što si ti gore u vrhu, pa onako imaš sve informacije. Marš sa dve oštrice. To jeste marš sa dve oštrice, odgovornost je normalno veća, ali opet ja mislim da je i to dobra stvar. Ima jaka leđa. Da, je li strog? Ni. Kad? Kad mora. Dobro. Kad zvanično počinje prvenstvo? Prvenstvo počinje, ja mislim, 20. taj vikend. 22. taj vikend, subota, nedelja. Jel idemo ili smo domaćini? Najverovatnije ćemo biti gosti u prvom kolu, u petak je to izvlačenje, žrebanje i sve ostalo, tako da ćemo da dobijemo već za vikend, da dobijemo taj raspored. E pa dobro, pošaljite nam taj raspored da imamo i mi da znamo kako i šta. Ništa, meni ostaje da se zahvalim na gostovanju, obaveštavajte nas o svemu, pošto mi pratimo sve sportove, naravno, i odbojkašice naše male, one su od koliko do koliko, kad kreću? Pa već smo spustili tu granicu, već od prvog, drugog razreda. Zbog interesovanja. Zbog interesovanja od 7-8 godina već kreću onako lagano da ulazi u neki, ajde da kažem, trenažni proces. Jesi deo trenera kod tih malih? Jesam. Kako raditi sa tim malim devojčicama? Nekad naporno, nekad nije. Šalim se, lepo je. Meni je drago što dosta dece trenira s nama i od ove sezone ćemo verovatno da igramo u hali, tako da će ljudi iz Vranja imati prilike da dođu u što većem broju da gledaju naše utakmice, tako da mi očekujemo još dece da treniraju. Jedva čekamo, evo najzad smo se malo opustili što se tiče ove korone, pa ćemo moći više da se družimo. Hvala vam još jednom da gostovanje.